Mladić iz Beograda, 19-godišnji Nikola Nedeljković, osuđen je na 8 meseci zatvora zbog, kako je naveo sudija, raspirivanja etničke mržnje i netrpeljivosti. Nikola je prvi put boravio na Gazimestanu tokom obeležavanja Vidovdana ove godine i prilikom izlaska sa kompleksa je priveden, a trojica svedoka, kosovski policajci koji su ga uhapsili, posvedočili su pred sudom da je Mladić uzvikivao "Ubi, ubi Šiptara", "Kosovo je srce Srbije" i "Sve je Rusija, Kosovo je Srbija". Za ova svedočenja nema materijalnih dokaza, ali postoji video snimak na kome se vidi da Nikola zajedno sa drugim okupljenima skandira "Kosovo, Srbija" i nosi belu zastavu sa mapom Kosova i porukom "Nema predaje", koji je, kako je i sam posvedočio, nosio tek da bi se fotografisao. Postoji drugi snimak koji je priložila odbrana na kome se vidi da je Nikola vratio spornu zastavu trećem licu. Roditelji Nikole Nedeljkovića šokirani su ovakvom presudom. Nismo se nadali ovom. Čisto politički slučaj. Osuđeno je dete bez ikakve krivice. Ništa uradio nije. Ovo što se njemu stavlja na teret, to je moglo da se stavi na teret bilo kome s Gazimestana. Znači, svi 1000 ljudi, možda i više, koliko ih je bilo, svakome je ovo moglo da se kaže. Doveli su lažne svedoke koji su očigledno lagali. Sve je namešteno. Nikola je redovan student bez počinjenog krivičnog dela u Srbiji. Na Kosovu smatraju da je to što je nosio zastavu zločin. Ne vidim razlog da ga osudi samo zato što je držao zastavu. Mislim, tih zastava sam videla po Kosovu bezbroj. Ne mogu da verujem da tako nešto mogu da urade. Da je on rekao "ubi Šiptara". Moraju da me razumeju sve majke, i albanske i naše. Kako je meni sada u ovom trenutku? Moje dete ne mrzi nikoga. Odbrana najavljuje da će uložiti žalbu na presudu Osnovnog suda u Prištini. Rok za podnošenje žalbe je 15 dana od izricanja presude. I samo možemo da se nadamo da će apelacioni sud imati više razumevanja i da će doneti jednu zakonitu odluku, a to je odluka da Nikola nije kriv. I advokatica Jovana Filipović, kao i roditelji, smatraju da je odluka suda skandalozna, a hapšenje nelegalno, te da ovaj slučaj pokazuje da na Kosovu može bilo ko da uperi prst u nekoga i da za izmišljene reči čovek može da odgovara. To je pokušaj da se jedno nelegalno hapšenje, protivzakonito hapšenje u svakom slučaju, opravda, da se pre svega dovede u zabludu jedna šira narodna masa, jer je sve to naravno bilo i medijski propraćeno, i da se na taj način osudi lice samo na osnovu izjave tri svedoka koji su pripadnici policije, koji su rekli da su čuli Nikolu da je uzvikivao reči "ubi Šiptara", a da tu u 21. veku nisu snimili niti telefonom, niti kamerama, a znamo svi dobro da je cela manifestacija Vidovdana snimana od početka do kraja. Nikola Nedeljković je posle izrečene presude odveden natrag u pritvor u severnom delu Kosovske Mitrovice, gde je do sada ležao više od 2 meseca. Taj period će mu biti uračunat u kaznu.